Dobrodošli u nastavak sljedeće epizode. Počet ću kopanjem ovog uglja. Evo ga. Tada! Znači, ovo je ugalj. A razlika između uglja i drvenog uglja je to što je on malo svetliji i malo je veći. Ali to ne znači da duže traje. On u stvari kraće traje. Jer naravno, ne znam kako vam objasniti. Znači, obično se rude uglja nalaze na veliko. Sad ja neću dalje, ovo je, ja mislim, diorit, ovo granit, ne znam. Ovo je granit, ovo je diorit, a ovo ne znam, andrstanit, ne znam. Tek i ja sam počeo još malo igrati 1.8. Tako da znam da ima neke stvari koje su menjane. Naravno, što mi se mnogo i sviđa. Pokazat ću vam kako da napravite držač za oklop. Znači, jedna stvar koja vam drži oklop. Mogu bi to sad, ali nemam kamena i neću. Sad gledam gdje ću, znači, prespavati za noć. Naravno. Znači, ova igrica je, ja mislim, beskonačna. Znači, možete ići kud god hoćete i nema kraja svijeta. Stalno se učitava svijet. I naravno, koliko imate mjesta, tako ja bar mislim, tako sam ja čuo. Koliko imate mjesta na hard disku, imam 500 GB, toliko možete, znači, da se šećkate ovako. Kao ja što se šećkam, ali teško je, znači, vidjet ću da li piše, znači, nemam ništa. I sad, razmišljam se kad budem išao u rude, da kopam. Neću snimati, pošto ja mislim da je to mnogo dosadno. Ali, ako iko vidi ovo, i ako se iko zaželi, i ako iko bude gledao ovo, snimat ću u rudama. U rudnicima, ne u rudama. Evo ga. I sad naravno, ups, ovako. Evo perfektnog mjesta za život. To jest da je u sredini šume, ali baš kako ja volim. Ups. Znači, evo ovdje ću. Znači, evo. Ovdje negdje. Znači, ja neću odmah graditi kuću. Već ukopat ću se negdje. Znači, sad naći neku prodavačicu, tako nešto. Znači, ukopat ću. Evo ovdje ću. Opa. Malo secka, ali ne vjerujem da će vam smetati. Već pada mrak. I tad loše stvari izlaze iz tame. Odlično. Sad ovo će biti moje, znači tu ću ja, znači biti jedno skrovište i tu će biti moja kuća. Sad sam
U ovoj igrici postoji sela u kojima se naravno može naći svašta. I ja sam upravo ostavio malo drveta, to je mnogo drveta. Nešto, hajde ovo mjesto malo. Nešto ga. Eto ga. A bude malo svetlije. I sad, ovako, ja volim znači da čekam prvu noć, da stanem ovako ovdje. I znači, sad unutra možete da kopate, da proširujete. Kao što čujete, čuje se nešto, ali ja nemam pojma šta je. Proširi malo. Tako. Znači, čujem nešto da se šeta oko mene, ali ne znam šta. Sad. Kad smo već to uradili, da, da. U 1/8 ovo su zečevi. Da, zaboravio sam da kažem. Zečevi i unutra postoji još mobova. Za sad to je to. I vidimo se u sljedećoj epizodi.